što ti ljubim? Ne boj se, komšika, sad ćemo, čekaj. Aj sad, pazi, aj sad. Evo, pomoć! E, dobro. Snegula! Šta? Šija Snegula. Ne boj se ti, očaš ti, ja to. Učili smo mi to vojska. A to što se, nešto se tako. Jan? Sekula! Mirko, bre! Pa kad se objasni, Mirko, bre! Stari, bre! Ja u pomoć! Ubite Vitanga! Jaj, odvalite ovo! Vinka! Ti bre, Ferajsku! Ja, mi se ne pite, išu pajme odavde! Mirka! Mirka, čekam, Mirka! Čekam, Mirka, ti objasnim, pa nije to ono što ti misliš. Ma nemaš ti meni šta da objašnjavaš? A zaglavila se ova leta, e sad mala leta, e to sad si dobro. E tako se zaglavila. Uuuu, the people love me! Magarac, majko! Isu, šta ti je? Ma! Je te koliko kamion, šta ti? Pa ja u Bogu, da ne vole! Pa pozovi se, šta ti je, Isu, ha? Da, no mu je ne vole! Vi! Uuuu, je! Vi! Joj! Kumo! Joj, majko moja! Ko te pratio crna kroz tu tarabu? Joj, kume, džubre, vjeno, tvoj kum, vidiš što napravi! Sad ću ja! Joj! Još ću ja! Ne boj se, kumo, sad ću to tepi, ima čas! Joj! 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 Zar i ti, kume? A? Ja! Zašto, kume? Dva si lude, Tarika ti kažem! Izvolite, šta treba? Pa treba prvo da se predstavimo. Dragan Anžić, iz Pariza. A vi ste, pretpostavljam, gospodica Milka. Jesmo, mi smo Milka. Pričao mi je Seniša mnogo o vama i da znate, nije me slago. Mnogo ste lijepi. Nemojte, molim ve. A kako je Seniša? No. Pobeže on s desu. A ni desa nije za bacanje. Jel dugo nosila modrice od mene? Desu nemo da mi pominjete ko Boga. A ovo imao sam velike probleme s desu. Seniša kad je došao u Pariz, on je desu ostavio odmah kod mene. A ona bolje nego ja za 18 godina nauči francuski ovakvu dupe gjebemka. Izvinjam se, pamela. Jel im ostane kod mene i snađe se neverovatno. Učlanila se u feminističko društvo. Ako ja je to firma, jel prodaju kola? To nije firma, to je udruženje za zaštitu ženskih prava. Zar i takve države postoje da poštuju ženska prava? Blago tim ženama, ovaj moj ubi me načisto za svaku sitnicu. Još počeo da kidiše i na komšike. More nek moli Boga što mi otac nije kod kuću. Ali sačekat ću ga ja, pa kad se vrne, on će da raščisti sa sebe. Vidite, gospodice, toga u Pariz nema. Tam čovjek kad izudara ženu, odmah ga strpaju komansodi. Ubaj bokan! Koliko izudara, toliko mu odbežu i tačno. A taj Sekula, što on vas bi? Pa, on je čovjek. Stalno mi natačinje na nos nešto za Senišu. A nisam imala s njega ništa, deteta mi mora. Znate, on kaže, a gde ti je sad Seniša? Pa bup! A to ti je rođak po babine linije. Kuk! Jo, kuku mene.
Samo nek moli Boga što mi otac nije kod kuće. Šta kod oca? Ma di sam mu ja bio? Bolje da niste. Bolje. Što? Sam leo bi veki žit. Znate, Milka, ja vama izgledam ovako štapljast. Inače, ja nosim crni pojas. A što? Da nemate kilu? Ne, mislim u sportskem smislu crni. Vidite, i dalje sa nama. Tako jednom, kad smo se posvađali, otišao smo tornu testeru da krči šumu, di stera bes. Svratio s nju u čedinu kafanu. Čedo, daj ono moje. Čim te vidim, ja natočim. Ti od sabajle pa uveče samo ružica. Kad sam vimzija. Nema bolje piće od dobre ružice. Nema, nema. Nego, slušaj, ovaj Sekole, ima za tebi jedna nova ružica. Malo punačka, ali da nije ruža guza. Kod ko znaš? Čedo, jel ti hoćeš da te ja sa ovu moju testeru presečem preko šije, a? Ti me bak suzu za koju god si mi ti na vodađico, bila je samo za opros Bože greovi da naduvam meovi. Da naduvaš meovi, pa nije baš svaka bila tak. Jel treba domaćica, Čedo, godno, žena koja će da mi pazi decuk i majka, da bude radna. Ko što je bila moja čerka, tvoja žena. Nema više taki. Nego sam išao u ružicu, znaš, da uzmeš na probu jednu, dve, tri nedelje, pa ako ne ide, ti na juri. A koja je meni sad bila po redu, a? Koji će da upamti? Da ga sad iznena da pitaš i da ti odmah odgovori kako mu se zvala treća žena. Ubio me Boga ako bi se setio. Dosta me ljudi, dosta, ne vas mi se dobate. Sekule, dobar čovjek. A kad se naljuti? Pa kad je dobar što su ga sve žene napustile. A kaže se, kad te prva žena napusti, može da vidi da je ona nevaljatna. A kad te napusti druga, onda to znači da nešto nije u redu i s jednu i s drugu. Ali ako te napusti treća, četvrta i peta i... Onda to znači da ako čovjeka nešto nije u redu. Jesu! Jebe. Razbežaše se kut koji, neki su se zaustavili čak u Varvari. Gospođa Milka, izvinite, žurim. Posebno želja za botu, sred. A tamo gde ste krenuli, tamo se i puca. Pa selo pravi Teksas, di ja sada idem? Ideš u lepu materi. Izvinite, da li ne znate možda gdje je fudbalski stadion? Gore ne ide! Treba bre da mu nabosavaš bre srevano na dolakat, razumeš, lijeki ga brat rodio bre, udari ga bre cep. Brekovi, brekovi brima bre da su glavni brima da razumeš, da mu ulazu bre u pozadinu pa da mu uđe bre. Rebra bre da mu slome ne zove. Dobar dan. Kad uđe onaj ga, ne može bre. Pardon i moja. Ne može. Izvinjavam se. Od doktora sine možda igra, više puta su me pitali, ne dolao. Čabrin sin ne može, rekao sam milion puta i ne može bre. Ma mene Čabra ne zanima, jel tu noca pa sve ne zanima. Selektor noca mi treba. Pa idi bre, kakvi noca bre, kakvi selektor bre, šta priča. A koji ste vi? Ajde bre tamo, ajde bre tamo. Mi smo bre selektor bre, mi sa jel? Selektor, jeste. A čekaj, a koja mi je sad funkcija ovdje? Moja. Da. Da ne kažem, ja sam predsjednik i selektor kluba, razumiješ? Kod mene nema bre trte mrte bre, gledaj bre, gledaj planovi, tehnike, razumiješ? Kod mene ne da se proseru ko kod noce, bre, ja pratim svaki njihov pokret, ko ovaj, kako zove, Osim. Pa Osim toga pratio se Nišo neke stvari, pa sam teo... Mislio sam na ovog Osima... Pa Osim toga, ja kažem, se Nišo pratio neke stvari, je ve svetu. Sad ću da vi pokažem. Ko je?
Evo, lekovi za ambulantu, pokloni za crkvu, dresovi, oprema, tako to, sve. Ovo sve si je Niša pratio, pa jes, tako je to. Ko ima taj bacar, razumiješ? A kako bacanje, nemojte ko Boga me molim, ja sam u tome učestvovao. Kako? E, a tu je ono glavno za crkvu što sam dono iz Francuske. Po vojima svi da se krste, razumiješ? Se krste tako i treba, jel šta? Ma ne bre to, nego svima da kažu ovaj ga malo... Ko će kaže, popovi? Ne bre narod. Znaš kako je kod nas? Kad neki donesu neku i ture crkavicu na oltar, onda dođe neko pa pokupi sve. Pa kad pitaju ko je, kaže Niki. Koji Niki? Pa nije valjda onaj tvoj lauda bre. Niki, zna se naš Niki, mi ga zove. Šljiva hoće da... Naš Šljiva? Jest. E pa nismo ni mi blesavi da znaš. Pa nisu navikli. Pa naravno. E, tačno, tako će da se krste svi redom, za mužnosti dono. E, nismo mi blesali to da se... Lele, pratio kad si Niša. E, e da, ovo bre, ovo tri put čovjek da se krste. E, tebe mater, znaš? Sa svima sam dobra. Hvala Bogu! Redko koje može, što ja mogu, sa svima sam dobra. Hvala Bogu! Redko koje može, što ja mogu. Svi me zovu Suzi, Suzi! Svako oče da me mazi, da me pazi, da me voli, pa ko tome da odoli. Svi te zovu Suzi, Suzi, svaki oče da me mazi, da me pazi, da me voli, ako to me da odoli. Gospice Vesna, za vaš lični izgled nije preporučljivo da se istačinjete ovako male sredine. Za vas mora da sazna širi svijet. Juj, pa bila sam u pakašnicu kod tetka Javorike. I u Šiljegovac kod Ujna Slavojke. I u Ždrljegovac kod sestra Rose. Ne, za vas mora da sazna Paris Šerami. Vi ste tako tapacirati, juj, da bi u vas Jugoskandik uložio mnogo više nego u srpsku piju. Uloga mi krsta Vesna. Evo ja lično, kad bi se pitao, vjerujem da u sve. A sad ću ja u tebe da uložim ovu sačmaru, pa će da vidiš ne samo Pariz, nego i zvezde, mesec i ostali Jupiterim. Ima da misliš da te zgazi onaj voz, onaj P-A-A-P. Šta bi je to? To je ekspresni voz Pariz-Atina, Atina-Pariz. Oj, nemojte, ko Boga me molim da udarate na moj lični integritet. Ja sam samo teo da posavjetujem Vesni. Jel da posavjetuješ? Ti isto ko najseniša što je govorio noci da je rođak po babinoj liniji. Lažeš bre, brže nego što kokoška trči. Odmah ima da otpevaš onom Sosijati mi u pokoj. Jer bo imam nameru da te prepustim kroz ove šake ki prezrelu jabuku kroz rende. Gospodine, pa što ste tako sekantni, vi kod da ste optinski poreznik, Bože me oprosti. Molim? Ja eventualno mogu da pregunem ovu Andaluziju. Hteli ste da kažete jaluziju? Vesna sine, prošetaj malo, ima nešto da porazgovaram sa Čikom. Nego ti bi mene mogao nešto da učiniš? Pa možda bi ja onda mogao da zaboravim ovaj nemio događaj. Sve. Ma begate. Sve što hoćete, samo da mi reknete šta je to. Jesi ti, koliko ja znam, razumeš u elektriku? Ja radim u Pariz samo sa elektroniku. Ja imam radnju sa snju. Imaš radnju sa... Aha. Jel bi mogao ti mene da priključiš? Pa je da crpim struju i šedinu reklamu. A to, i to ništa lakše od tega. Za kojeg čedu? Za onog čedu što izbacuje ljudi iz kafanu s udarcima u glavu, s pjesnicama. Nemojte ko bogave, molim. Poslije ima da me skupljaju na parče u najlon kesu po selu. Ma nemoj se ti ništa sekiraš. Se pravi šuntavki da si predsjednik opštine. Nego, vidimo mi da mi površiš ovaj posao. Pazite. Polako.
zakopan. Drži ti se, strbekne to. Dragane! Dragane, jel umeš ti to? Nemoj te uvati struja mi izgoriški licna. Ma idi bre, begaj. Ja u Pariz radim sa megavati, ovo je za mene bezopasno kiboba devojka. A jes, pa i ti si momak od juče, da je sreće da imaš unučić. A ne moli ti tako. Gotovo. Sad možete komotno da se uključite u struju, odnosno što mi stručnjaci kažemo u strujno kolo. Aha, mora će digrao mi kolo kad se vrnemo kod kuće. Ja uzavi me stomak, trči kući, pališ pored, pristavlje večeru. Stomak mi prazan kiseoski dom kulture. Pazi, polasno. Pazi, stomak. Pazi, lepo. Idi pogledni, jel uključio čega reklam? Jak nije još. Što nije lebac moj ben, da moj ben lebac. Od kad je termina, a mene se Sevka tako prijao pod varak. A dok on uključi reklamu, idem ja da uvatim čurku na legalo. Čuti! Kakva čurka, čurka je dan. A ogoste mi veliki grandonmani, i ti, i tvoja čerka. Tako je neko pilenci, to pomogu su da je zakržljela. Pa ješ ti uvek tako, a nas zapadnu samo krilca. Krilca, jel, sirote. Pojele ste sve belo brašno, ono potočarsko. I svu onu, kako u belem svijetu zovu, onu zdravu ranu. Zato me čerka pretekla, a ti si počela da daješ treće krilo na šifonjer. Ja siroma pojedem po neko pilenci, tako. Pa što pričaš, Njivo? Pa si ono mat pojao celo prase. Pa ja sam sigurno kad nije bilo moje. Dona draga se pekare i što? Dragan doneo ti ga pojeo, ona zapali samo papci. O, mnogo ste mi vi mutave. Hmm. A sira, kajmak, sve ono što jedete, to nikom ništa, jel? Vidim ja. Vi idete na to da me načisto likvidirate. Stevka, Stevka, brgo uključuješ pored. Jao pa kad baci. Ćurku Šljiva, Ćurku! Dobro, ajde Ćurku. Ako meni ostaje, ako meni ostaje. Čedo, rakiju jednu, ovaj, da te pitam, je li, jel, peva večeras ona? Ne peva, ima slobodan dan. Aha. A i ti bi mogao da isključiš ono? Koje? A ono, tvoju svetleću reklamu. Što? Svake noći gorelo, a sad jedva čkilji. Čkilji? Mhm. Zato nisam primetio. Jebem li ga, ne znam. Kini! Ha? Ha, ne znam. Kini, slavca mu njegova jebem. Čkini! Stavimo čkini! Onako, jednog trenutka, naš, grune svetlo i osveti celo selo. A onda poslije sat jedan ceo, opet škilji, škilji, opet grune svjetlo, a ja sam ovo pare uložio. Šta je šta zevate? Da se nisu pojavili leteći tanjiri možda? Ma kaki leteći tanjiri? To meni je ova moja sveteća reklama škilji. Nama škilji, a nama bljesne. A vi ste... Sam Čeda Stanisavić. Dragan Anžik. Aha. Bre, bre, Čedo, ti ko da si rastao na zapadu, ala vera. Što ne? U tome jeste što si. Ja. Tamo na zapadu, Pariz, na Pigalu. Ja. Tamo reklama blesne pa umukne.
blesne pa umukne i onda narod samo juri u nepoznato. Be bre, alal mu vera koj te tome nauči, čedo. Ma ti ako si pametan čovjek, možeš ti meni da kažeš ko mene odvlači tu struju. Ona čkiri kako čkiri, ali ja to mnogo plaćam to što čkiri. Viš, možda se neko prikopče za reklamu. Kako na reklamu prikače? Ali to može. A, znači, vjetrenjača, kamuflaža, sekula, mamuti. Šta reče? Kažem, garantuje mi da će ova reklama sutra da blješti. Bravo. Živo! Znači ti kažem nešto. Dođi vam, ajte vi unutra, ajde, ajde ljudi. Usaj. Noć. Oć. Kažnjava se sa 5000 dinara i slovima. 5000 dinara. S tim da istu napravu, vetrenjaču kamuflažu, ukloni jer trči po ruglu u selo. Tako. A mnogi seoski turisti, ne znajući o čem se radi, prolazeći tuda i mislići da je crkva i vera konačno priznata u našoj zemlji, uzeli pa se krste. Jel tako? Tako. A ko im je prijavio? E, po zakonu to ne smem da bi reklam. Znači, ja se priključio na reklamu, a vetrenjača mi služi ki kamuflaža, jel ja? Tako piše u prijavu. I nemo se dere, znaš? Kako prijavu? Priju mu jebem. Ču i potrsim sve kiko priju. Druže, hoću da reknem gospodine. Nemo da pretite, no u roku od 15 dana tu kaznu da isplatite. A osim toga, kako to mislite da potrsite sve, pa prijavio ve samo jedan čovjek? To će ti da vidiš. Prosto čovjek lepa se prikrsti. Šta bre uradio sad? Tek ću da uradim. Ja te ubi! Kod kuda ovaj kamen odi? Odobrao sam za kupus. Noco! Noco! Ovo mi je poslala desa ove plakate i zamolila me da ovaj, i zalepim i da vas pozovem da ih pogledate. I kako ovaj muškara zove ovu ženu, vidiš? I pratila me desa jedno pismo. Kaže ovako. Dragi čedo, nemoj sad molim te da me iznaveriš. Sjeti se kako sam ti pokazivala i upomagala u znanje i manje kao selektor. A posle toga šta se desilo između tebe i mene kad smo počeli da vozimo... Aha, a pozdrav i sekulu, ostalo nije važno. E, to da čitaš, to je važno. Pa onda kad smo posle, onda ću ja da dođem da držim predavanje. Doktore, ja sam sekao sa salatom, a on udari glavom o kamen za kupus. Kakav kamen? Kakav kupus? Kiša! On mat gleda. Sestro, vodite go intenzivnu negu. Kuku, noco, ja te ubim! Majde, ajde, nemamo vremena za kupanje. Ajde, momci, prihvatite ga dole. Šta da prihvatim? Ma ništa, ništa, samo vi lezite, ajde. Samo vi lezite, sluša. Uje! Da! Uje! Šta ti je bre sekula, što biješ ovi ljudi? Uje prijavio, ne zna.
Ali da je neki od vas, to znam. Pa se vi lepo pogodite i aj u zdravlje. Jebat ću vam. Dobar dan. Milka, što ste nešto tužni danaske? Otac mi je u bolnici. A što je u bolnicu? Udario glavom u kamen za kupus. Kaki kupus? Kiso. A? Sekula vozio kola, pa naglo seknuo. Dobro, nemo da plačete, ki bogave, molim, sad će mi da pođemo da ga obiđemo. Izvolite šnufti. Kuku mene. Ako mi on bajka, kući da brađuje onoliko imanje, vinograd. Ma to nema brige, ja ću sve da skupim, ništa vi nemo se sikirati. A to je kriva njegova majka. Evo, i sad će do Đuri da mu kaže. Tako isto i pre neki dan. Ti nemo da mi mrljaviš, znaš. Pomaže Bog. Bog ti pomoga, sinko. E, moj sinko. Danas kad sam se vrćala s pijace, sve sam videla. Šta to, mamo? Sve. Ti znaš da se onaj Francuz mnogo mota pored Milkinu trafiku. I šta hoće? Ja sam šta hoće, ali danas kad sam se vrćala s pijace, vidim njega prilazi trafiki i čuka na prozorče. I? Šta i? Krv nije voda. Nisam ti pričala. Kad sam bila devojka, mene su provode disali za njega. Za kojeg njega, mamu? Kako za koga? Pa za nocu. On bio mangup. Onako zdepast i jak iz stena, koju sve nije pipnuo i drpnuo. A men kad vidi on ovako, turi ruku u džep pa kaže, jel po volji mentol bolbone? Kuku, a ja buknem po crveninu, teknem. Hvala Bogu što se nisam udala za njega. Ej, slepče, pa ne vidiš ti, slepče, koja je to familija, a? Šta mi čaš? Vi ste obična budala. Skoro vam duša u nosu, a vi mislite na... Napi, izvinite, malo da mi izleti sa jezika. A, taki su mi zrbi. I kad umiram, mi mislimo na onu stvar. Hvala ti, sestro što me oladi. Ali je vatrena. Samo što nisam pukao. Ne mogu ja da mokrim u gusku. Šta znam sve kakva je budala mokrila u gusku. Nego ja to iza paravana. Tamo u lavabo. A ti, molim te, pazi da neko ne naiđe. Čuvaj mi strašno. Što me tako belo gledaš? Bilo je dugo. To je odlika pravog muškarca. Muškarčine, kad dugo mokri. Thank you.
To je nemoguće. E pa, hajde laku noć. Eve, družicu Dija, moja mama, žena i deca su mi svedoci da sam mogu da poginem od mog izvora električne energije, to jest od ove moje vetrenjače. Da se nije dosetio moj tasno oca, koji je sad u bolnice, te zbog toga ne može da svedoči, da me zakupaju u zemlju, da izvuku iz men struju, ja bih sad bio pokojni. Izvinite, prigovor. Članovi porodice ne mogu da budu svedoci. A ko ste vi? Advokat tužitelja koji je hteo da ostane anoniman. Izvolite. Dobro. I šta ima da izjavite? Moj anonimni klijent tvrdi da je optuženi veliki prevarant. Da je poznat u celom selu. Da se prikačio za reklamu kafane Juhor, vlasništvo Čede Stanisavljevića, i da struju kao pijavica crpeli crpe. Šta bolje? Zgasti, bre! Sedi, sine, i ćuti. Kako da ćuti, mamo? Vidi kako laže! Pa nemo tako, sine. Pa čovek je plaćen da laže, pa za to je škole izučio. Sedi ti, a ja ću se nastaviti. Kako te, bre, u Štogljeni nije sramota? Ej, bez ikakvi dokazi, pa kog si ti u selo pitao, kaki je moj sin, da ga ovde pred sudiju brukaš, reziliš i nevino osuđuješ? Moj sin, koji je najveće batine dobio kad je ubro prvu krušku iz tuđe avlije, dobio od mog pokojnog Bog da mu dušu prosti. Take batine. Da mu je dupe bilo kit svetla, nedelju dana nije smeo da sedne, hej! Otak ne sme, ama ni jagodu da drpi na pijacu, a kamoli da drpiše struju, ej, struju, od koju smo ga jedva povratili u život. More, pa ja ću da rgnem u skupštinu ako treba, ti one majke što su rgnule, da pravile ršu, ne dam, ne dam da moj sekula ide u zatvor, ti što one majke ne daju, da im sinovi idu u vojsku, ej! A tebe, tebe u Štogljeni, ma tebe ću, ama, ama ovde oči ti skopa! Mir! Moj, bane, moj! Stani! Milka, šta ti je, Milka, napravit ću te žurkene! Ma pušaj me! On moj sina da nazove lažo! Ne žurni! Ma pušaj me da mu je! Zbog ovakvog ponašanja, poziv će za sledeće ročište da dobije samo okrivljeni. Ostalima će pristup da bide zabranjen. Jel vidiš, mamo, da nema pravde? Nema. More, idem da se napijem kiklen. Ajde, deca, ajde, polasti. Beko, idu, Beko. Jesam ja doneo novi novcati dresovi za fudbalski klub. Jesi, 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 svaka čast. Molim, ne čujem dobro. Jesi, donosi. Jesi. A jesam ja doneo darovi i onoliki franci za crkvu. Jesi, onolike pare. Jes, to je neturin oltar. A jesam ja kupio nov novcat kombi od zastavu za balantu u selu. Molim, nisam dobro čuo. Nisam dobro čuo. Da li si? Da šta ti je bre? Kaka ti voskala moci, a? Džuđin jedne, ovi je ekstra kompjuterizovani modelator. A? Ujebaga.
Ženske aljine, kupaći kostimi, smokinzi, frakovi, trenerke, jednom reću sve što je u trendu. Boga. Može se sproću ove sprave malečke ovde prikazati građanima. Ne, oba, to je mene neverica, bre. Ej, jer tebe neverica? Jeste. Gde ti je ovde u kafanu Šteke? Ovde. Tur to tam. Miso, tako ti beše. Jeste. Tebe neverica. Jeste. Dideš ti malo miso Dido. Iza paravana. A iza? Ajde. Ajde bre, i to čudo da vidim. Pušaj virangu. Moj model. Za koju godinu hoćeš sekve? Ako ne crklem, daj za iduću godinu. Vidiš me ovdje kod direktor. Tu, a? Jo, bići celu bolicu tamo puno ku kasati. A ovdje svega vas četvorice. Šta? Ja ne znam šta mu je. Do malo pre smo igrali tablanet. Hteo je da proveri da li pamti sve karte koje prođu. Ali on pamti kao slon. Čak i malu dvojku. Ja ne znam stvarno šta mu je sada. Aj sad iskoristimo priliku da ga pitamo. Noto, kome si ja prodaš onaj čajir dol na moralu? Ovaj potpuno otišao u Efe. A kom ćeš noco onaj topoljak? Imaš pravo. Noco, čekaj bre, ne može ništa da mi mu mlaš, ništa ja tebi ne razumijem šta ti meni hoćeš da rekneš. Ja tebi ništa ne tražim. Neću ništa da otkupljujem, nego ja sam došao ovako prijateljski, čovečanski, razumeš, duševno da... Daj! Da ti pomognem, bre. Daj! Ma znala sam ja da ćeš da se izvučeš. Taku snagu i zdravlje niki nema. Ti meni ono reče kad sam bio na operacije da sam jak ki slon. A ti nisi jak ki slon, ti si jak ki mamut. Mamu ja tebi. Ma nije mamu, nego mamut. To ti je ona životinjka koja dok je bila živa, bila jača i od slona čak. E ako je tako, onda ćemo nas dvojica da razgovaramo kad izađem iz bolnice. Kad reče razgovaramo, sve smo se lepo razumeli, samo ne znam šta ti znači ono. Ko je? Pa kad god smo te pitali kome će da prodaš imanje, ti opet ono ko da nas doživljaš. A to... Šta to znači? Toliko sam bio nemoćo da nisam mogao da vam pokažem ovo. Tako? Znači, tako je bilo, života ti. Tako slaveni. Jel ti? Malo ti je što drpiše struju sa reklame. Još što čuješ onog jadnog čedu. Već biješ i nedružne ljude po kafani. Ne drpišem ja ništa. Odnosno, hoću da rečem, ne kradem ništa. A struju dobijam od moju vetrenjaču. Jer, hvala Bogu, kroz naše selo fijuče vetarki u Zabelu. Tam ti da zaglaviš. A ko je to što krade struju? Pa ne znam. Kuj krade struju, ne znam. Al sad znam
Kuj me prejavio? Preti! Evo se kula učinu ti! Čekaj me, stani da te! Da te sve ne napredujem! Ej, kula te! Stani da te! Ej, kasi man! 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 Uvatit ću te ja kad tada, znaš! Šta je? Šta hoćeš, kabadahio? Što mene udariš, šama? Ure. Jesam te mnogo ozledio. Kak je ozledio? Ti si me izrečio, ne! Ti sve nisam bio, kod koji doktor i nisam išao. Pobadi, kajo su u blatu i nište, a ti iz jedan cuk ispravi mi šiju. Ako treba, ja ću da platim kaznu, mislim. Kakva kazna? Isčelitelju mu! Ti si joj sad moj pobratim. Pa kaj ti pobratim? Ti go znaš šta, ako se još koji put ženiš, ja ću sad, pa za salo, da ti budem gumu. Jel važi? Može. Gume moj. Čekaj. Gume. E, ajde sad, ajde da popijemo neko. Dosta sam bio krivo šijama. Mnogo ti hvala, ne mogu žuri. Što? Idem rano ujutru na Vašar u Varvarin, a morao bi pre toga da sratim kod noću u bolnicu, znači. Na Vašar? Pa i ja sutra idem. Jeste, pa da bom. E, baš lepo, tamo ćemo i da se vidimo. Pa da bom, ajde. A kad reče noca, šta mu je? Nešto mu se slošilo, pa sam ga odvezu u bolnicu. Nije ništa ozbiljno, sad je na ispitivanje, znači. Ajde, hvala Bogu. Dobro, ajde. Ti dakle ideš u bolnicu. Jes. Dobro. Izvinite, na koju stranu idete? Za vas ni na jednu. Sekula, posle toliko vremena. A ti? Šta radiš ti ovdje? Pa evo, tu sam bila malo. Na lečenju. Kako lečenju? Pa do one moje boljke. Od prđenja? Pa di se to leči? Leči se kako da se ne leči. Ja sam se skroz izlečila. Možda si sad nečujna, ali to je mnogo grđe da znaš. Ma ja sam regulisala muku s gasovima. Bila sam na svaka 3,5 sata po jednu ampulu. Ja sam sad ko nova. Mogu da idem gdje god hoćeš, ovako sve uzdignute čela, eto. Dobro, inače bi bila grdna šteta za tebe. Mislim, zgodna si, a ja sam se kođa zagrejao za tebe. I ja za tebe. Što imaš lepu bluzu. Pa nemoj sad bluza, gdje si krenuo? Idem na Vašar. Na Vašar? I ja isto. Kako da smo se to govorili. Televizija i ceo se hvali! Hajde me vodiš na balerinu! Ne želim da čujem više od tebe ni glas, sada kad si dozvolio da razdvojimo nas. Do juče smo zanavljeni bili ja i ti, dok se nisu uvešali naši dušmani. Ostavi me, ne zovi me, ne javaj mi se, ne treba mi se željenje kad je prošlo sve. Ostavi me, ne zovi me, ne javaj mi se, ne treba mi se željenje kad je prošlo sve. Govori su da sam bila neverna i zla, za
se nisi uverio, ko sam stvarno ja. Shvatio si ovaj kasno što je istina. Ostalo si sam na svijetu, nemaš nikoga. Ostavi me, ne zovi me, ne javaj mi se. Ne treba mi sažaljenje kad je prošlo sve. Ostavi me, ne zovi me, ne javaj mi se. Ne treba mi sažaljenje kad je prošlo sve. Šta je sad opet? Šta je to ono? No, kubre, ona bolica, lečenje! Sve pokušte je dobra naše ljubavi, kad je došao kud leđa krenu iski. Nemoj još, čekaj da pogodi me. A šta ako promaši? Neće, ne boj se. Znam čovjek, samo se ti lepo srcem prišće. Nešto da me vodiš u bioskop? U kakav bioskop? E, u bioskop ili... O, Sekula kume, ti si to! Ja sam. E, stanite, da vas upoznam. Ovo je lepša. Dobar dan. Nemam kad, žurimo za bioskop. I mi ćemo tamo, evo, karte smo izvadili. E pa mi nismo, zato i žurimo, ajde, Miljana, ajde. Pa ima još vremena. Ajde, ajde. Ajde, pa, da se prože, ajde, ti meni vam. Tako. Ti potrebi u nužnih, majku ti jebem. A kad si rođena i tebe nikako lečenje ne pomaže, prag od moje kuće da pređeš nekako. U tvoju kuću imam ja moj stan. Ja? Pa da donesem ventilator da ga izlustiram i na taj način ekološki osposobim, jel? E, veti pare u autobus i da te moje oko više ne vide. Ja. Di ćeš, brže? Pa kome? Mi smo Noca Kovač iz sela Maskare. A, bivši Sekulita. Kako bivši? Od koji poznajete Sekulita? Ma bolje da ga nikad nisam ni upoznala. On je čedao peše mi 10.000 maraka. 10.000 maraka? A što? Pa doveo ga čeda kao da se udam za njega, kao on Raspuštenko. Kako Raspuštenko? Pa on živi sa mojom čerkom Milkom. Znam, kasnije sam čula. Kad kasnije? Ono, kad sam kao najka slikarka dolazila u vaše selo da zidam po vašim kućama. Znaš, ono kad bilo znanje manje, ono. Kako da ne pamtim. Išara nam celo selo, kizone priče Ivica i Marica. Čim sam vidio, rekao, ovo mora da je crtala neka veštica. I sad samo čekaj žrtvu da je upeca. Ej, oću. A koga? Tebe. Ne, nemoj, molim te. Ja samo sam ustao iz mrtvih. Ne boj se ništa. I znaš ti te vozi škola? Kako da ne znam, to mi je zanat.
Ja kad uvatim četuropreg, konji slušaju komandu, pa kad kroz prdež jurnu, sve bega ispred mene. Ma ne pitam te, bre, za konjska kola, bre, nego za kola, bre, za auto, bre. Znam i to. Jel ti možeš mene sa moj auto da me vrneš kući? Aj. Eve, ovo su moja kola. Ja u ovo ne ulazim. Hoćeš, hoćeš. Eve ti ključevi, čekaj me dok obavim vizitu. Jel te, što niste polagali? Hoću i to brzo. Ako imate instruktor? Imam. A ko je to ako smijem da pitam? Ja? Vero, srećan rad. Hvala vam, otcu. Negadi se. Ma ja. Drmi. Jeli bre? A? Ja znam da ti voliš da tužakaš. Od tog šipa ti je još od deteta. Nego rekli mi slave ti. Ti nisi. Ti si ga prijavio za oni šamari što je podelio u kafanu. Nego, jer ti je rekao Krivošija, ko je prijavio Sekulu da krade struje. Ti me znaš ki što reče od deteta. Nikad nisam voleo nečiste radnje. Pa sam prijavljivo nevaljatnije zato što sam ja taki čovjek, pošten. A za ovo što ja nisam prvi čuo i prijavio, sav se izedo. A ko je onda je bemo njegovo? Krivošija mi reče, prijavio ga Šljiva. Šljiva? U dupe ga debelo je bem. Ni oštetu mi nije platio što mi ubije auto, a ovamo prijavljuje Sekulu da krade struju. Mog Sekulu koji ne bi ukrao ni ljutu pa priča. Men tu nešto sumnjivo. Nego šta nego sumnjivo? Ako Šljiva ne krade struju, ja se očuljim. Da znaš da si u pravu. A? Štuca! Signal kreće do biće na špore. Uključuje nešto. Gle, nekog viri kroz zavez. To mu je žena. Znam ja moga kuma. Turi o stepu, provirava. Majko mu, šta čekamo? Hajde ga uvatimo na delo. A vi ovako bez kucanja? Računam, naši smo. Kod mene se ne kuca, kod mene ulazi koji kako stigne. E, kod mene tako ne može. Nego da iziđete, pa lepo da čukate, pa kad čujete slobodno, onda može da uđete. Ajde. Stevka, utuliš poretimo metalno. Slobodno! E tako može. Kujim dobro? Pa došao mi ja te pitam od sutra u lovno zajicu. Ne mogu ja neki posao, što si bio ovog ovdje? Ima mnogo dobro kjera, zečara, hoće da vam pozajem. Justo si ja ovdje kod tebe, ki zvezda Repatica. Nije bilo tako toj kad smo ušli, jel Pero? Možeš iglu da nađeš. Pa to je od reklamu. Što ti marš napaljem? Bre, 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 ali si se skućio. Tek sad primećavam sve nove stvari. A ja misleo da trpaš pare u čarapu. Ma kakve čarape, stavlja sve u onu banku Jugoskandik, DD, a tamo najveća kamata. Koja je to banka? Privatna. Kod onog bre Jezimira Vasiljevića što je izručio onolike marke pre televiziju za dečju bolnicu u Tiršu. Govorite zašto ste došli. Gle, gle, kupio nov spore. Pazi, ima dva. Jedan je za ručkove i večere. Štuca. Štuca? More, sad ćete vi da zaštucate. Sedi, di si? Šta misliš ako se toliko da se neki boji? More, ću ti šupamo u tvoju pušku iz ruku,
ko para zub iz glave. Jeli, a ovam prijavljuje šmok seklo kako krade struju sa reklame. A ti gnjido, jedna crpeš li crpeš? Jeli, znaš koji je sudija zadužen za te stvari? Krivošija. Ako od njega nema ni mite, ni trta mrte. Ajdu zdravi. Svedok, za mnom. Si desu, ljubi u ruku. No. Bonjour, monsieur Džeda. Jo, bonjour, ovo je perunika i šljivine bašte. Ja sam vam na francuskom rekla, dobar dan. A, tako, hvala lepo i dobrodošli. I bre, cekula lova tvoja dobro brkljači ovaj stranski, maj. Pa mora da je naučila štrojeći francuski bikovi. A i francuski bikovi ne razumiju ono naše ojc, a i vuda su ima leska, to su kulturna goveda. Silans, silans, silans. Dame i gospodje, mesdames et messieurs, u nas, u vas gleda cela Europa, gledajte me u oči, gledajte mes yeux, gledajte zgarde mes yeux. Europe civilisation, Europe démocratique. Europe će biti pod našim nogama. Pod desnom nogom će biti istočna Europa. Pod levom nogom će biti zapadna Europa. Čekaj bre, te pitam. Ali će moja bivša žena stanoj kad odlučiš da će budne ispod noge, a? A što ti hoćeš od njada ko ti je bivša? Hoćeš dalje da komanduješ? Da ste bilo prljavih muških igara sa nama ženama. Silans! Silans! Mi nećemo više da ispunjavamo vaše niske prohteve. Mi nećemo da budemo vaši objekti. U to ime moje dane poziva vas da ulicama i bulevarima ovog divnog mesta protestujemo protiv muškog terora. Sekula! Beži me! Samo se ovaj dan privatni konverzacijom, te da te čekaj, a to, Sekula! Žuri, ću da razgovaram sa tobom, ću li pa ljudi... Ti si bre načisto zaboravila ovaj naš jezik. Tamo sam se družila samo sa Francuzima. Od prvog dana nisam govorila sa Senićom. A kada ne konverziraš, zaboravaš jezik. Ja sam bio kod mog strica u Minhen. On se ovdje nije vraćao još od zarobljeništva. Pa nije zaboravio. Još uvijek zavrće na moravski. Vi, ostavimo to da gledamo u budućnost. Šta ćemo ti i ja? Nismo samo ti i ja. Tu je Robert. Njega ćemo u dom. To ja, bre, s ovi moji 10 prsti odgajio od ranije onoliku decu. Da se ne zlopate, kiša sam se ja zlopatio. Sad ti šaljem u domovi, jel? Šta će da mu fali? A nama će u Parizu biti dobro. Ti ćeš da se zaposliš u gradska čistoća, tamo se mnogo dobro plaća. Jel, a ti da se feminišeš, jel? Neka fala. I da ti kažem, od svih žena tebe sam najmanje voleo. Oj, doviđenja. Što slado smo? Ću da probam bez njih. Jo, nemoj sojka slave ti, će da izginemo. Tamo si lepo naučila za ovi 20 časovi. Ćut bre, te ja pošteno plaćam. Pa plaćaš. Te plaćam. A džaba ti kad se skršimo. Evo ću ti vrne par. Pa jel to nije bio novčanik? Od kad se to zove novčanik? Sedi bre i govori gde idemo. Dobro, gde, kreći. Ima sad još 10 evo još 30 20 10 sve pajga sada si pajga.
Sada čupaj! Sada pravo. Sada pravo. Kad će 50? Slušaj, čovjek, oni mogu da ti poture teštevi, da te iznenade, da te zbune. Ma ne može mene ništa da iznenadi, pa nisam ja srpska vlada. Od kad sam ja znala da će oni gore sa sever da zajebu stvar? Nisam ja mislela na politički test. Nego? Što radiš? Crtam ti testovi. Šta ovo zna? Ne znam šta je. Zašto smo se sreli? Ili ovo? Jabuka sa nož? Nije, nego srce probodeno strelo. A šta je ovo? Vodenički kamen razbio merdevine. To ti je Meksikanac sere na prvo. E sad si ga moću zasunu nečisto. Marš napolje iz moje kuće, si našao smer da se sprdaš ovako, bre! Da ti objasni to! Nema ti meni šta da objašnjavaš! Sojka, Sojka, volim te, jebeš mi mate. Nema moću da ješ govna. Napolje! Čovjeka, stvarno te vole. Da ko me zabole? Jedan za Lego! Još jedan za Lego, polako! Polako, bre! Bravo! Dobar je on, dobar! Sredio sam sve sa sudijom i sa njihovim igračima. Šteta što igramo pred praznim terenom zbog kazne, to se pojedo živo. Ne dajte ni centar da pređu! Na pa uzima tu loptu, uzima tu loptu! To znači dobijamo 30-0, a? I znači da zasigurno ulazim u opštinsku ligu, a toliko nam treba. Što se mene tiče s moje strane, sve je sređeno da mi je. Svaka ti čast. Svi njihovi znaju, jel' tako? Ama svi, osim trenera i još jednog igrača. A te rezerva i kažu ima dve leve noge, a još i čakni. Njega bre! Uđi mu bre, Nemo bre da! E dobro, hvala ti Bog. Znaš šta, ako to uvedu, a? E, ljudi, nemojte, ako se za ovo sazna, izbacit će nas iz najnižeg ranga takmičenja. Šta se ubutio? Ubacili onu rezervu sa dve leve noge, a tek je 15-0 za nas. Pa ti reče da si sve sredio, hehehe. Sve njega. Pa vidi. Joj, sunce. Ja voliš već da gledam. Ovo je namešteno. Ne daj mu bre, ne daj mu bre! Gol sudio! Joj sudija, nanu ti naninu da ti nanu pa pazi! Dogovorili oca ti je vjetlo! Joj! Pa ti moj da tako bre, majku mu Božju! Pa te obre! Uo, sudija! Stavite samo! Ne ti da poričiš go, a? Ne,
Nećeš kuru. Evo da ću vidjeti. Ajde nas! Ajde nas! Idi ga gore! Stani! Jeli bre! Stani bre! Jeli, hoćeš da poništimo? A? Nećeš! Spušte tamo! Ja, ne znam da primam! Baš za to! Spušte dole! Spušte dole! Diži gore! Diži ga gore! Jeli bre, će poništiš go? Hoće da poništiš go? Spušćaj go opet! Spušćaj! A, nano ti, nano, ne ba te dave bre, sad neko rovati. Diži gore! Diži gore! Hoće da poništiš go? A? Hoće. Polako ga odvezujte, da ga ne povredi, da ga ne povredi. Drži ovo gore, drži, tako. Pa skidajte ovo. Skidaj ovo. Ja ne znam ljudi šta ste vezali čoveka ovdje, ali lepo smo mogli, razumeš da se dogovorimo, nije bre, ko ljudi. I da poništiš. Jel ponište ga? Pa ponište. Pa ponište. Zašto zbog tebe da srce strada, čemu, čemu može da se nada, sad znam da mi nisi važan, jer poklanjaš osmeh lažan koji drugima. Sad znam da mi nisi važan, jer poklanjaš osmeh lažan koji drugima. Ja te držim podalje od srca, jer što da mi srce kuca za tebe koji nadaješ. Za mene, za mene, ja te držim podalje od srca, jer što da mi srce kuca za tebe koji nadaješ. Za mene, za mene. Hoće srce da iskoči, ali ja dušo imam oči, pa sve vidim i razumem, al sa tobom ja numem, ko sa drugima. Pa sve vidim i razumem, al sa tobom ja numem, ko sa drugima. Ja te držim podalje od srca, jer što da mi srce kuca za tebe koji me daješ. Za mene, za mene, ja te držim podalje od srca, jer što da mi srce kuca za tebe koji me daješ. Ti si bez krova, za mene, za mene. Ostavim bika da ga kupujem pre tri dana. Pojede mi sve, ženo u štavi. Jednom seci, dva put meri, ne dam, ne dam srcu da treperi. Ako mora neka bude i rastanci su za ljude, pa me ostavi. Ako mora neka bude... Dobre, majku, muno, dobre, baš dozi, bre, taki čovek, bre. Pa vidi me da smo dobili u takvicu. Što da mi srce kuca za tebe, koji me daješ. Ovo je moje momače. Za mene, za mene. Uđi bre! Oda vam bre! Ko znaš kuma? Vam! Viš od mi ja kum! Za mene, za mene. Tak ti je Mišo, ti će... Ti bre, mnoho, jeli, imaš pare, imamo što. Šta ove lupeta? Čuti, bre, viš da je pun para, možda ga izvatel, znam čovjeka. Pa jeste, on je meni stvarno prišao onako čovečanski, nežno. Kako tako na prečac? Ne, na prečac proti priputi. Zvi! Pa meni se ovaj dopada, on je tako sladak za ovim brčićima. Jeli ovaj. Zvi bre! Ti izlečila? Lazo vam! Još i izvine. Evo, onda se polije još dva dana. I ovaj, zato što mi ko taj alkohol? Pišće! Za celu kafanu bre! Uzi bre! Evo
Lazo vam! Evo je! Samo je malo stidljiva. Ajde, ajde. Sira, bre! Ovdje se radi ozbiljno stvari, vama je do zajebancije, pardon, izvolite, kant smrdi tamo. Izvolite, gospodice, izvini. Izvolite. Muzika! Ovam, bre! Nudio sam gradove i kule, išao sam za njom kao lud, maštao o zajedničkoj sreći, uzalud. Maštao o zajedničkoj sreći, uzalud. Ona kaže ne, ne, a nudio sam sve, sve, zato pijem vino da me popije. Kako da nije? Lepo. Sir pot. I bika. Rešljivo stavu daraš na men. A uopšte bi nisi interesantan. Stavilis. Kad nisi uspio da mu ubiješ iz puške fizički, sad bi me dotukao psihički, ja? Možeš ti to da potpišeš? Nemo mlogo da blebećeš. Simultanac, sve. Naravno, lepa ti je. Da plati. Da li ovo dosta? Dosta. Tri džandara da izvineš. Ja imam par kraljeva. Sa još dva kralja. Jel to jače? Ode si mentalac. Doterat ću ti jutre bit. Pusti mi, dete, molim. Pa kaži mi, molim. Pusti. Izgubio sam bika. Šaranju! Jeste. Čekaj da te objasnim. Rekli su mi da me on prijavio za struju. Ja platio kaznu koliko vredi taj bik. Rekao sam da ću da mu se osvetim. Nemam ja to srce. E, sekula ne bi bio sekula da nije taki. Pošlo malo na vašar. Pa ne misliš hoda da ću ja opet, hajde. Ja. Ja. Ovdje molim, e, oni ovdje svi me znaju, molim se. Aži!
izvini za moment. Voleo bi da te upoznam sa sekretaricom iz opštine. Ovo je Anžik iz Pariza. Ovo je... Ona bi volela da ide na vašar, a nema ki da je povede. Pa ako bi ti teo, mislim... Vrlo rado, pa problem. Izvolite, gospodine. Hvala. Koja ti ova? Sestra po babine linije. Čuj što te pitam, koja ti ova? Koja, ili ova što ode? Ta, ta, koja je? Anžikova verenica. A što ti raspituješ? Da nisi ljubomorna? Sam mnogo vole da prde, znaš. Na balerinu. Na balerinu. Na balerinu. Na balerinu. Pa tu njenu liku glavu, ne si da... Ide, bebe! Za ovo će da mi platiš katar, samo da znaš. Daj, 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 daj! E, tebe uopšte ne treba gas! Dosta ti je njene! Ovo je Heiza! Noco! Noco! Sojka! Noco! Sojko, lepojko, šta ima novo? Položila sam! Položila! Položila sam! Jeli bre, koji tebe naučio da voziš tako? Noca! Ti najmanje imaš pravo da se smeješ. Došao sudija iz opštinu, tronirano, nevino si optužen! Zadrži ga na slavu, odmah dolazimo! Momci, Amande, hajde! Zvolite ga za! Položila sam! Hajde sad, sutra se ne radi! Slava, mamo!
E da Bog da! Srećno, slava, mamo! Ti si, kume, sunce ti kalejsano! Pa kaki ti je sad on, kum? Pa nije, ali nikad se ne zna. Tako, Bog. Tako, čvi. Ja ono sve po tebi. Sada. Ali neće mi plati. Nemoj, dao sam mu reč, čerki. Nemoj, molim te. Aha, pa u redu, kako ti kaže. Položila sam. E, drago mi je, mi smo nasta. Koja ti ova? Da i njoj nisi kupio mentol bolbone. Pa nemo, mamo, noća je bio instruktor. A, instruktor, a zašto? Ajde lepo da sednemo za trpezu, pa ću sve lepo da vam objasnim. I tebi i njoj. Ajde, ajde, izvolve, izvolve, ajde. Sedi. E pa, da nas zdravimo za slavu. A sad muzika kolce. Šta ti bi rašto? Šta mi nabijaš, srednjak? Ubio te Bog, pa je zna da sam ovaj srednjak prebio u kovačnju još pre 20 godina. Jao, izvini, izvini, noco, molim te, jao, zaboravila sam, grešna mi duša, jao, izvini, molim te. Dolo! Thank you.